šta je ovo, šta ti nisi umro? Pusti to. Imaš koju cigaru? Imaš li? Čače, nema, prista sam pušti. Je, kako ne? Ajde, di sakrivaš, vajde. Ali ja, ja... Pa nisam ti ja ženo da ti zlacat, ajmo! Pa dobro, čače, ajde, nemoj vikat. Dobre, naću, probat ću naću ladice, ali nemam ti ja motani duva. Slamu, smotaj popušija, daj šta imaš, vajde. Ja to ovdje držim, zlu ne tribalo, ali da me Jadranka vidi, ubila bi. Pusti, sine, pusti. Šta? Ali ti ne treba cigaret? Ma nikome taj djava ne treba. I dobro si napravio šta si ga se rišio. Bravo, sine. Čače, ponosan. Prvi put si napravio nešto kako treba. Čekaj, ti si ponosan na me. Uvijek bija. Zapamti. Neću. A neću više pušiti. Neću, obećavam. Neću. Rekao si mi to. Šta se dereš, Vinko?